sloga i nesloga. U nekom selu ljudi su se mnogo svađali i činili zla jedni drugima. Svako je želeo da se drugome desi kakva nevolja. Jedne godine od jakih kiša poče da se izliva reka. Kada je krenula da plavi prvo imanje, niko nije pritekao pomoć, pa je reka poplavila celo selo. Drugi put udari grom i zapali šumu jednom seljaku. Ni njemu niko nije pritekao u pomoć, pa se požar proširio i progutao mnoga imanja. Prolazio tuda Sveti Sava, pa mu se ljudi požališe kako su slabi i siromašni. Vaša muka se zove nesloga. Ako budete složni, ako se poštujete i pomažete jedni drugima, svi ćete biti bogatiji i srećniji. Među okupljenim seljacima bilo je mladih ljudi koji se okrenuše slozi i radu. I posle nekog vremena selo postade lepo i bogato, a umesto svađe čula se pesma.